Nastavljamo Beogradske priče o kulturi našeg grada i predstavljamo jedan novi tekst, jedan novi komad u našem gradu od petka u Narodnom pozorištu Frenki i Džoni, nova predstava. Dakle, znamo svi dobro film koji smo voli i volimo i dan danas, ali ovo je nešto drugačije čitanje ovog teksta. O kakvoj predstavi reč, šta ćemo to sa zadovoljstvom gledati u Beogradu, reći će nam Sloboda Mićalović, koja je sa nama u studiju emisije za Beograd. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našla. Probe, dakle, u samom finišu i sada nekako, dakle, susrećete se sa tim neminovnim poređenjem sa filmom, ali, dakle, priča u predstavi je ipak drugačija. Pa da, zato što su to potpuno dva načina i pristupa. Ne možete igrati isto i na filmu i u pozorištu. Film ima tu jednu lepšu stranu priče da gomila stvari radi za vas. Puno likova, predela, kadrova drugačijih koji prosto dopunjava vašu priču, a pozorište je malo surovije, tako da još kada je duo drama u pitanju... Teži zadatak. Teži zadatak, zato što morate da vi sve to nekako nadomestite, nadoknadite svojom glumom publici. Zaista, to je sat i 20 traje naša predstava, naša duo drama. To onako... ozbiljna gluma i nije ni malo teško, nije malo lako. Meni je prvi put zapravo da radim duo dramu. Moram da zaista kolegama svojim skinem kapu. Ali mislim da smo napravili dobru predstavu i to mi je drago. Sa mnom igra naravno Igor Đorđević, prvak Narodnog pozorišta, moj dragi kolega i prijatelj. Nas dvoje smo dosta sarađivali, tako da dobro funkcionišemo i to je ono što nas čini srećnjima. Uzeli smo ipak temu koja nas se tiče. I koja nam je u svakodnevnom životu svakog trena, čini se. Tako je. Mislim, Frenki i Džoni to jeste divan je film i svi smo ga više puta gledali, ali ono što je meni... Mi nismo uzeli taj tekst zbog filma, zato što je to kultni film. Mi smo uzeli zato što to nas zanima. Mi smo u tim godinama kada... postavljate sebi pitanje ko si, šta želiš, šta si mogao da postaneš, šta nisi, gde si omašio, onako. Već su i teško te je, nakon nekih razočarenja, pogotovo u ljubavi, teško se otvara bilo ko i teško se puštaš. Da, je spreman da uđe u novu priču, nego se onako uvučemo u neku svoju kućicu i odatle posmatramo život. E, mi... mislimo da su naši Frenki i Džoni hrabri ljudi, koji više, pre svega Džoni, je taj koji je hrabri i koji poteže celu tu priču, da se nekako izvuku iz tog mraka, jer se ipak prepoznaje da jesu jedno za drugo, ipak je ta ljubav najjača. Je li zapravo, dakle, negde izvor svega ljubav, odnosno i negde ključ za otklanjanje svih tegoba kada je u pitanju samoća u današnje vreme, kada je u pitanju ta zatvorenost, strah od emotivnog vezivanja, opet strah od ostavljanja i nekako ne postoji ni jedan drugi odgovor, čini se, sem ljubavi i puštanja. Pa izgleda je tako. Živimo zaista u vrlo specifičnim uslovima gde nam je postalo normalno. Imaš utisak da si video nekog i da si se ispričao s nekim zato što ste preko Facebooka ili nekih društvenih mreža promenili par poruka i još koju sličicu i imaš utisak da ste se videli. A srce prazno. A srce prazno, duša prazna, sve prazno. Tako da jeste to veliki problem. A pogotovo što mene iznenađuje, moram da priznam, kod mlade generacije. Ajde, ipak, ja se bar ne sećam. Ja sam bila hrabra. Ne znam da li bi sada. To je sad druga priča. To je sad ono što mi ovdje istražujemo. Ali ove generacije rekla bi da nisu hrabre. Već sad su one u poziciji da mere da koliko treba da se daju ili ne daju. A život prolazi, najlepše stvari prolaze, a zapravo najlepše stvari su u tome da nekad i rizikuješ. Pa i da budeš povređen i to je život, nije to ništa tako strašno. Da, ustane se posle pada, nije. Pa da, i onda se vidi i bolje. E sada, dakle, kada govorimo o usamljenosti, nekako pozorišni svet nije takav. Dakle, svi ljudi koji negde znaju ovu priču iza scene, znaju da se vi jako lepo družite i da su, dakle, glumci vrlo vezani, bez obzira na, hajde da kažem, po znacima navoda konkurencije. Koliko to u privatnom životu pomaže, a koliko odmaže? Dakle, u rešavanju ovih naših svakodnevnih dilema. Pa, pomaže puno. Mislim, mi smo negde... Naš posao je zaista privilegija. Kad govorim
ne govorim o finansijskom momentu, da me niko ne shvati pogrešno, nego mislim u onom duševnom i duhovnom, gde smo mi zaista zaštićeni u smislu da pobegneš u neki svoj izmišljeni svet. Jeste, s druge strane, malo teško kada se vratite u realnost, ali je to ono što čini mi se je u našem poslu privilegija, a što se tiče kolega, mi jesmo svako na svoju ruku, i ovakav i onakav, ali pre svega ja mislim da smo mi preosetljivi i da negde duboko razumemo jedni i drugi koliko je to zapravo komplikovano sve, to ceo naš taj posao. Da. Hoće li ljudi koji budu gledali Frenki i Džoni nekako izaći, dakle, sa osjećajem veće hrabrosti da zakorače u život i da kažu šta misle i žele? Pa mi ćemo se potruditi, jer mi zaista smo onako... To je moj kolega Igor Đorđević baš u jednom intervjuu lepo rekao da mi ne pravimo pozorišnu predstavu. Sad kao dođeš, gledaš predstavu. Mi smo se potrudili da to nekako bude život. Život sa nekim svojim surovim situacijama, lepim, duhovitim, ne mora sve da bude teško. Nekada su i najteže stvari zapravo, može da se kažu, iz nekog drugog ugla, pa da čak postanu i duhovite, a da ne izgube na svojoj težini. Tako da smo, potrudili smo se da napravimo život. Vi dođete, ušli ste u jedan stan i gledate kako dvoje ljudi pokušavaju da uspostave neki odnos i da opstanu u tom odnosu. Kažem, tu je moja Frenki koja je prilično povređena, usamljena, plašljiva. U zidovima i ogradama. U zidovima, koja posmatra, ona zaista posmatra život. I Džoni koji je onako, ima više životnog iskustva od nje i koji u tom trenutku želi da promeni i svoj i njen život. I zaista je toliko uporan i tako ga igra Igor Đorđević i šarmantan da mora da popusti na kraju. Rekli ste duo drama, dakle, sve zavisi od vas dvoje. Koliko je pomogao Igor Đorđević vama u stvaranju Frenki, odnosno lika? Igor je dosta iskusniji, puno je on igrao u pozorištu više od mene. Zaista, ja sam više snimala, tako da sam ja tamo negde, kako da kažem, sigurnija, ali tako da on, ja sam ga pratila. Šta god je on to smislio, ja sam probala da ispratim, malo sam se bunila, malo ne, ali Igor je divan partner, mislim, zaista kogod je igrao s njim, to će vam reći, mislim, ta razmena energije, to kako on sluša, kako reaguje, šta god partner uradio, ja imam veliko poverenje kad je on u pitanju. I slobodna sam. Prvi put mi nije bio mučan proces, a obično bude meni mučno. Ja, valjda na filmu i televiziji moraš sad sve odmah da uradiš. Ja bi tako isto i u pozorištu. A u pozorištu ipak funkcioniše na drugi način i to je proces koji traje mesec, dva, da se neke stvari sazru, da se dođe do određenih rešenja. Tako da sam ja njemu verovala, pustila da... Da on to kako opipava, ja sam ga pratila. Teja Puharić, mlada rediteljka, koja mislim da je ovo druga režija, nas je isto jako lepo pratila. Narodno pozorište kao gde ćete igrati, u koprodukciji sa Somborskim pozorištem. I Boris Mišković kao producent ove predstave, pa ćemo lagano, kad se završi ovde premijera, pošto je duo drama, da lagano obiđemo i Srbiju, Jugoslaviju, dijasporu, vidjet ćemo. A pa vi radite onda jednu divnu i plemenitu stvar zapravo, dakle širit ćete tu hrabrost i mogućnost da zakoračimo u život. Tako je, tako. Pa da, zato što zaista mislim da je i naša pozorišta u Srbiji su negde možda zanemarena i nema potrebe. Evo, duo drama, lepo, spakujemo se. I da uživamo svi zajedno. Lepo. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i nekako da svi širimo tu dobru energiju i te lepe reči koje smo slušali, dakle, razgovarajući o novoj predstavi. Hvala vam. Hvala vama.